hađija, ako Bog da, uskoro ću ja. Ako Bog da, uskoro ću i ja. Nek se kakva sratu kopije, jer na Čabu odlaze i vraćaju se hađije. Babo svoju dužnost obavio, Bogu hvala. Sajrom se vratio, Bogu hvala. Sajrom se vratio. Nek se kakva sratlo kopije, jer na Čabu odlaze i vraćaju se hađije. Ja odlazim za godinu dana, to je dužnost svakog muslimana. To je dužnost svakog muslimana. Nek se kakva sratlo kopije, jer na Čabu odlaze i vraćaju se hađije. Nek se kakva sratlo kopije, jer na Čabu odlaze i vraćaju se